Dobro jutro, dragi prijatelji. Da, Šta radimo, Kata? čupamo travu. Čupamo travu. Pripremamo lijeku za luk. Tu ćemo crveni, jel? Da, Može. Evo vidite, kao što sam ja rekla, kanta od Jupola koristi se za travu. A ja i moja najbolja prijateljica danas ujutru, čekaj da je okrenem. sada ima rano Evo je, luka mladoga, crvenoga. tako je. Danas, Mora se na selu i raditi. a ne može se samo jest, jel? Da, Tako. a domaće je domaće. Istina. Ništa, ovo ja sad očistimo i prekopamo i idemo saditi luk. Jej, da imamo šta papati. Da, Evo vidite, danas je ok jutro, malo puše, ali dobro je. Biće to lijep dan. Tako je. Tako da to